Kako se gradi muzički ukus kod dece? Ko ima presudnu ulogu u tome? Porodica, škola, vršnjaci. U kom uzrastu deca zaista počinju da slušaju i razumeju muziku? Kako ih zaštititi od neukusa koji vreba sa svih strana i usmeriti ka kvalitetnoj? A da kvalitetna muzika postoji i kvalitetnih niških muzičara, reći će nam naši današnji gosti. Direktorka muzičke škole u Nišu, Spomenka Špirić i Milena Despotović, profesorka teorijske nastave u ovoj muzičkoj školi. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, ova najava je bila možda malo strašna, ali u moru turbo folka... U moru turbo folka vratimo se pravoj muzici, vratimo se dečici, vratimo se njihovom školovanju, koje naravno prvenstveno njihovo interesovanje mora da krene prvo od kuće, a onda oni dolaze kod nas gde se mi trudimo da ih što više uvedemo u taj čarobni svet muzike i da ih na taj način edukujemo da sutradan znaju šta je prava muzika, šta je dobra muzika, jer kao što i sami znate, muzika je apsolutno svuda oko nas, tako da stvarno moramo da svi radimo na edukaciji svih nas. E sad, u muzičkoj školi se neguje naravno klasična muzika i teorijska nastava i to je deo formalnog obrazovanja. Međutim, danas je popularno i to neformalno obrazovanje, jer više niko ne pita šta ste završili nego šta znate da radite i kako možete da iskoristite svoj talent. Dosta dece izražava želju da želi da svira pop i rock muziku. I to u vašoj školi postoji? Tako je, u vidu sekcije, pop-rock sekcija. U muzičkoj školi već postoji nekih godinu i po dana. I tu smo zaista spojili to formalno obrazovanje, zapravo primjenu tog i značaj formalnog obrazovanja. Jako je lepo videti na našim koncertima da đaci naše škole sviraju najmanje dva i više instrumenta na samom koncertu, a samim tim su i vokalni izvođači, znači i pevači. Kako ste došli na ideju uopšte da organizujete tu pop-rock? Osluškivali smo njihove želje koje su oni... Ona postoji skoro dve godine sada, je li tako? Skoro, tako je. Skoro dve godine. Osluškivali smo njihove želje, pratili ono što oni iznose na njihovim učeničkim đačkim parlamentima i eto, rešili da izađemo njima u susret, a samim tim da spojimo lepo sa korisnim, njima izađemo u susret i stavimo im do znanja koliko znači to osnovno formalno obrazovanje za bavljanje muzikom u tom smislu da budu profesionalni i dobri muzičari i makar samo da razlikuju kvalitetnu od nekvalitetne muzike je veliki uspeh, a ta deca zaista uđu u neki svet muzike i forsiraju ono što jeste kvalitet. Ali kakvo je interesovanje? Koliko dece pohađa tu sekciju i s obzirom na to da sam čula da se održava i vikendom, kada škola ne radi. Tako je. Učenici pop-rock sekcije nemaju nijednu slobodnu subotu. Ali nikada nije bilo problema da oni svake subote u 10 budu u školi i da imamo probu. To je van nastavna aktivnost koju može da pohađa svaki đak koji poželi da bude tu. Mi smo oko 15-oro nas ima, sastav recimo oko 15-oro đaka u svakom trenutku. Evo sad imamo maturante koji su izašli, doći će nam neki novi srednjoškolci ili deca iz niže muzičke škole. I to vam govori o tome koju oni volju, sa kojom željom to rade i sa koliko ljubavi su u sekciji i prosto budu u školi. To znači da muzička škola prati trendove i da ste dozvolili da tako nešto bude. Ali muzička škola može da se kaže da ima status gimnazije? Pa može da se kaže, jer posle završene muzičke škole imate prohodnost ka svim ostalim fakultetima. Naravno, tu su prvenstveno fakulteti društvenih nauka. Puno naših đaka posle muzičke škole, ako se ne usmeri i ne ode prema muzičkoj akademiji, ide prema filozofskom fakultetu, prema jezicima. Evo, ja ću da iskoristim sada i ovu priliku. Recimo, naša učenica je ove godine, to verovatno ste i vi izveštavali o tome, prva na rang listi na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu, što je s jedne strane razbilo i tu famu takozvanih maminih i tatinih sinova i nekih veza. To je jedno predivno dete. Tako da od ove godine imamo i matematiku po novom nastavnom planu i programu.
zbog državne mature, tako da mislim da muzička škola, naravno da se ne uvrede kolege iz drugih škola, da je to obrazovanje stručno. Posle završene muzičke škole vi ste osposobljeni za sviranje instrumenta jednog ili, što je koleginica rekla, dva, čak i tri, a možete da se bavite i bilo kojim drugim poslom. Kako je protekao upis? Koliko deca upiše i koji su to instrumenti koji se sviraju u vašoj školi? Mi smo škola koja, mi smo u stvari dva u jedan. Mi smo niža muzička škola i srednja škola. Što se tiče srednje škole, mi smo počeli sa besplatnom pripremnom nastavom još oktobra meseca prošle godine, koja se od 16. marta, kad je stupilo vanredno stanje, nastavila online. I ja se stvarno zahvaljujem kolegama i koleginicama koje su uspele da do kraja tu nastavu tako online, koja je vrlo zahtevna, znate, nisu to televizijski programi, to su Viber grupe, to su video pozivi, messengeri. Ipak je muzika u pitanju, bitan je taj zvuk da se čuje. Da se čuje zvuk, da li je uopšte taj zvuk dobar preko Vibera ili preko messengera. Ali su uspeli da održe celokupnu tu nastavu i mi imamo fantastičan broj upisanih đaka ove godine. Ako vam kažem da je 30 učenika završilo četvrti razred, a 48 upisalo prvi razred, u ovakvoj situaciji to je za nas neverovatan uspeh. Što se tiče niže škole, mi tu nikad nismo imali problema, pa nismo imali... Jel tu dolaze deca koje uopšte ne znaju da sviraju ili već imaju neka znanja? Za srednju školu dolaze deca i koja znaju i koja ne. Zato imamo tu pripremnu nastavu. Ta pripremna nastava je za učenike koji, sticajem okolnosti, nemaju nižu muzičku školu. Tako da jedno 10 meseci mi njih pripremamo onim osnovnim stvarima koje će posle da im trebaju za prvi razred srednje muzičke škole. Opšti smer. Znači, tu sad pričamo samo o opštem smeru. Instrumentalisti, ovaj drugi odsek koji imamo, vokalno-instrumentalni, to su učenici koji od malena sviraju neki instrument. Da li je to klavir? Svira, to su popunjene, tačno se zna koliko dece svira neki instrument. Klavir je tu godinama. I dalje top 1. Da, međutim sad se javlja gitara. Gitara kao veoma, veoma popularan instrument. Violina. Jel ima dovoljno devojčica koje sviraju gitare, pošto obično muškarci? Ima, čak i na duvačkom odseku ima devojčica. Saksofon je, recimo, jedan od instrumenata za koji postoji veliko interesovanje. Ali, obzirom na ta velika interesovanja, evo, mogu sada i ovako javno da kažem, potpisan je i ugovor sa predsednicom opštine Merošina, koja nam je izašla u susret gde će biti otvoreno naše istureno odeljenje. To od septembra? Pa vidjet ćemo, sve zavisi od ove situacije, od ministarstva, ali imamo podršku opštine Merošina. A što baš tamo? Zato što je velika škola i veliki broj đaka i veliki broj zainteresovanih đaka, a ipak su dosta udaljeni od Niša da bi dolazili na nastavu i vraćali se. Naravno, tu je još par škola u Nišu, tu su još okolna mesta pored Niša na kojima radimo, ali bi se vratila na Mileninu pop-rock sekciju i ja moram sada, posle godinu dana, da kažem, Milena to radi vikendom, radi radnim danom, radi otvorenog srca, radi sa toliko entuzijazma da je to potpuno neverovatno. Ima potpuno moju podršku, a ono što je najviše obradovalo i nju i mene, i to ću sada prvi put da kažem posle godinu dana, mi smo dobili donaciju od Nemanje Radulovića sa prošlogodišnjeg koncerta i u razgovoru sa kolegama i sa tim šta je u stvari potrebno muzičkoj školi. Mi smo uspjeli da opremimo muzički studio
koji je fizički bio spreman još od 1991. godine, ali nikako se nije realizovalo. Evo mi sad upravo gledamo fotografije sa jednog donatorskog koncerta, ja mislim, koji je bio organizovan u okviru pop-rock sekcije. Evo, dosta dece pohađa tu pop-rock sekciju i to su deca različitih uzrasta. Niže i srednje muzičke škole, zato kažem svako zainteresovano dete ima pravo da pohađa sekciju. I oni su neverovatni, njihova energija je neverovatna. To je zaista posebna jedna priča raditi sa njima. Ovo je bio donatorski koncert gde smo mi poželjeli da kupimo kahon, muzički instrument, obzirom da nismo imali nikakve udaraljke, tu bubnjevi su nam negde tamo u planu, ali evo za početak nam je trebao taj kahon. Mi smo uspeli da uzmemo i kahon i još jednu novu gitaru. Dobili smo i kabongos kao donaciju od čoveka koji nam je, od koga smo kupili kahon. I još neke sitne stvari koje su nam trebale za studio, onako te tehničke oko mikrofona, oko tih baterice i ostalo. Ali su oni, mislim, stvarno su fenomenalni. Ja sam onako malo emotivna sad kad gledam ovi snimak, pošto mi jako nedostaje. Ali to je borba protiv korone. Sad se ne okupljate, je li tako? Ne, mi imamo našu online grupu od osnivanja sekcije i mi smo zaista stalno u kontaktu i imamo. Mi smo pokušavali nešto online, ali zaista zbog tih platformi gde kasni malo zvuk, bilo je nemoguće imati probu svakoj svoje kući. Ali tu znači ima i pevača i kompozitora i samih muzičara. Kako ide? To su đaci naše škole koji su pevači i sviraju svako od njih, kažem vam, najmanje dva instrumenta. I oni se smenjuju. Ko je najmlađi član? Najmlađi član je Janja Đorđević, koja sada upisuje peti razred niže muzičke škole. Imamo sad i peti i šesti, imamo i srednjoškolce, imali smo maturante koji su sada otišli dalje. A šta sviraju najčešće? Šta najviše vole? Mislite koji žanr muzike? To je zaista pop-rock muzike. Što se tiče naše domaće scene, to je neka pop-rock muzika. Znači, tu idemo i od... Tu je i Kaliopi i neke stare... Galija Kerbera, upravo ove šete naše. Zaista sve. Mi napravimo jedan spisak i dogovor s jednim i dogovorimo šta ćemo da radimo. I onda se oni sami opredeljaju. Sad ima dosta moderne muzike i strane. Kako znate da im predstavite... Mislim, vi znate, ali kako oni znaju šta je kvalitetno i šta je dobro za sviranje? Recimo, koji su to izvođači koji su sada popularni, strani kod deca? Strani. Verujte da od Arete Franklin do Rijane i Lady Gage mi sve radimo. Tako što svako od njih iznese svoj predlog, mi to zajedno slušamo, gledamo kakvi su aranžmani, radimo aranžmane. Prilagođavate ono što... Tako je, upravo tako. I njima je izazov da je sve ono što je kvalitetnije, samim tim malo kompleksnije, krenu da rade i da vežbaju. Je li to konstantan sad, na neki način da kažem, grupa, orkestar? Ili se oni menjaju i da li imaju nekada neke nastupe? Oni imaju dosta nastupe. Imali nas i nešto kako korona zaustavili. Oni su zaista od donatorskog koncerta do korone imali mnogo nastupa. Mi smo putovali i van Niša. Je li to im škola organizuje ili to sve spontano ide? Ili ste u... Škola uglavnom, ali dosta poziva mi imamo sa strane gde oni pozovu direktorku škole i onda zamole da ta pop-rock band dođe, odsvira neki... Ili jubilarni sastanak, kako god, nešto da svira. Tako da, dosta poziva, zaista dosta. Deca nastupaju, nastupali su i na festivalu Niš u srcu, svirali su u Pobedinoj ulici, znači imali su sat vremena sviranja. Tako da, zaista svaki njihov nastup jeste zapažen i što više sviraju, više ih i traže. Sad postoji mogućnost da se baš razvija ova sekcija i možda će biti otvorena i za sve one muzičare koji uopšte nisu išli u muzičku školu. Da li razmišljate o tome? Jednog dana. Da, naravno. Otvorena je škola i za ostalu decu koja nisu đaci muzičke škole. Samo sam htjela da kažem, videla sam na ekranu za klavirom je bio Kosta Ranđelović, koji je recimo ove godine, odnosno pre par nedelja, upisao muzičku produkciju u Novom Sadu. Drugi je bio Ilija Arsić. Elektronski fakultet i još dva
fakulteta u inostranstvu. Inače je učenik i gimnazije bio i muzičke škole. Tako da su to fantastična deca apsolutno na svim poljima. A naravno da za sve ostale koji žele da se priključe Mileni i pop-rock sastavu mogu da nam se jave i da dođu. Iz vaše škole izašlo je dosta poznatih, da kažem, i pevača i muzičara. Često nastupate, odnosno učestvujete u raznim takmičenjima, pa čime škola može ovako da se pohvali? Prošle godine smo imali 83 nagrade profesora, što sa teoretskog odseka, što sa vokalno-instrumentalnog. Ove godine je naravno broj nagrada manji, jer su sva ta takmičenja mahom od početka marta do kraja godine. Bilo je par online takmičenja, imamo i tu nagrade, vidjet ćemo kad sve ovo prođe i kolege da sa svojim đacima dođu, jer stvarno su uložili puno rada i truda da online rade sa profesorom, a uopšte i da idu na neko online takmičenje. Ali svakako muzičko obrazovanje je veoma važno za razvoj. Obično kažu da su ta talentovana deca drugačije i da mogu mnogo toga da postignu. Evo imate primere da posle muzičke idu na elektronski fakultet. Koliko je važna muzika uopšte u životu? Znate kako, ako mene lično pitate, ja mislim da bi svako dete moralo da prođe kroz muzičku školu. Da li je to državna muzička škola? Vi ste profesorka klavira. Ja sam profesorka klavira i smatram da je muzičko obrazovanje apsolutno potrebno svakom detetu i što se tiče mentalnog sklopa sutradan i što se tiče apsolutno motorike tela. Jednostavno, ta deca su na sutradan, kako da vam kažem, da to ne zvuči malo prepotentno. Jednostavno, profilisana su drugačije. Jednostavno, u razgovoru sa njima vi vidite da oni znaju šta je život, znaju šta je dobra muzika, znaju šta je šund. Ali to oplemenjuje i dušu. Oplemenjuje, da. Ali, kažem, prvenstveno mora da krene iz kuće, onda posle toga nastupamo. Pa kada je to najraniji uzrast kada bi trebalo da usmeravamo decu prema muzici u smislu da im ponudimo, recimo, neki instrument? Šesta ili sedma godina, dovoljno je da roditelj svoje dete koje je zainteresovano za muziku, pa čak ne mora ni da bude opredeljeno za instrument, dovede kod nas. Mi ga sprovedemo kroz školu, pokažemo koje instrumente. Sa 6-7 godina. Sa 6-7 je sasvim u redu da krenu, da dođu, da pokažu neko interesovanje, da mi imamo mogućnosti da im pokažemo više instrumenta, da dete može da izabere možda sebi instrument koji bi želeo da svira, ali zaista uvek imam... Ili da peva, kako god. Ili da peva. Mi imamo odseke u nižoj muzičkoj školi, neki počinju, neki traju 6 godina, neki traju 4 godine, ali je to neki zaista period gde kad se javi interesovanje, roditelji zaista treba da dovedu decu kod nas, uvek ima neko od kolega, neko od nas koji će da porazgovara i sa detetom, sa roditeljima i da ih usmeri dalje. Kako li izgleda, da kažem, na taj upis? To se meri, da kažem, osjećaj za ritam, pa ne znam kako se zove, ima 3 dela. Šta u stvari to znači? Za nižu muzičku školu, da, deca pevaju pesmicu po svom izboru. Da li je to pesmica iz obdaništa, škole, kuće, apsolutno nije problem. Onda imamo taj harmonski sluh, gde pritisnemo 2 ili 3 dirke, da vam ja to ovako plastično opišem. Da, za građane da znaju. I onda oni otpevaju notu koju čuju, ton ponaosob i na kraju ritam. Ali da ne bude da mi sad hvalimo ovde samo pop-rock sekciju, ja moram da kažem kao direktor škole da mi u školi imamo i etno sekciju.
i džez sekciju. Pa dobro, Niš jeste grad džeza. Da. Tako da... A čime se bavi etno? Etnomuzikom, tačno? Etnomuzikom, da, i vode... Izvorskom? Da, da, izvorna, naša, stara i... Ali ima tu interesovanja dovoljno? Ima dovoljno interesovanja. Oni su, da kažemo, još u povoju, ali mislim da će to isto biti fantastično. Tu je i jazz sekcija, naravno... Da li mogu da se spoje sada jednog dana na te sekcije pa da napravite neki koncert? Ponovo donatorski, jer verujem da školi dosta toga uvek fali nešto. Da, postoji neki plan, ali čekamo da se mi svi ujedinimo i svi đaci škole, ne samo đaci sekcije, imamo tako nešto u najavi, ali ajde da sačekamo malo cijela situacija oko virusa da se smiri, pa ćemo onda da uđemo u taj neki nov projekat, jako interesantan i... Recimo, u škole su učestvovale klasične tačke, učestvovala je etnosekcija, učestvovala je pop-rock sekcija, tako da to je bilo prošlog decembra, ali tako svi su bili apsolutno zastupljeni. I samo za kraj, da li treba bebama puštati neke kvalitetne muzike, recimo klasičnu muziku, koliko, ili kažu da je veoma bitno i dok je majka trudna da pušta muziku detetu? Ima toliko popularne, lepe, predivne, klasične. Samo da ima neki ritam. Da, klasične muzike divne, koje sa divnim melodijama možda ne puštati Stravinskog ili Wagnera ili tako. Jer je on malo strašni. Da, ali ima toliko lepih aranžmana, pogotovo sada. To čak ne mora da budu ni ona potpuno klasična dela. Tako da smatram da od trenutka rođenja dete treba da bude uz muziku. Evo sad za kraj samo recite neku pesmu koju vi volite, a koju biste preporučili građanima, pre svega mladima, da slušaju, da se osjećaju bolje u doba korone, što izaziva, recimo... Jo, ali toliko dobrih pesmi, toliko dobre muzike ima. Odna barem izvođača. Od izvođača. Meni je bilo fascinantno. Lady Gaga, ja sam nekako imala, tako vizualno mi se nešto nije dopadlo u nekom momentu, onda kad sam krenula kroz pop-rock sekciju da krenim i da slušam njenu muziku, videla sam koliko je ona fantastična. Zaista mnogo dobre muzike imamo. Ja ne mogu ponosob da odvojim bilo kog izvođača i mnogo ih ima u ovom trenutku. Ali zaista ima kvalitetne i dobre muzike. Šta vi volite u autu, recimo, da slušate? Ja u autu ne slušam muziku. Zašto? Radio? Ne, nego mi ne radi radio. Ne, šalim se. Volim dobru muziku, da li je to klasična, da li je to pop. Prvi put kad sam slušala Milenin pop-rock sastav, verujte mi, ne mogu da vam opišem koliko sam bila srećna što u muzičkoj školi možemo da čujemo i jednu takvu vrstu muzike. Da izađemo malo iz tih okvira. Mora Bach, mora Beethoven, mora Mozart, mora... Da, treba pratiti trendove. Treba sve to, ali treba pratiti trendove i treba podržavati mlade kolege u svemu dobrom što može da oplemeni dušu, naročito u ovim teškim vremenima. Hvala puno što ste bili naši gosti. Eto, dragi gledalci, čuli ste, postoji pop-rock sekcija.